Moje ime je Lučić, Dejan Lučić i pišem knjige već 28 godina. Napisao sam 18 knjiga i uvek se pravim važan sam pred sobom kad se brijem da gledam lice najboljih pisaca na svetu špijunskih romana. Ali prošao sam knjigu Služba svoga prijatelja Slavka Nikića. Shvatio sam da špijunski romani koje ja pišem su zaista odlični, ali njegove životne priče policijske, da ne kažem i špijonske, su interesantnije i bolje nego moje. Jer život najbolje piše romane. Pred mene je Slavko Nikić, policajac, najbolji policajac, koga je naravno služba kao takvog izdala, prodala i htjela da uništi. Ali Slavko Nikić je od materijala koji svaki Srbin, žilov, uspio je ponovo da se digne i što kaže Rocky, nije važno koliko puta čovjek padne u životu, nego koliko puta se digne. Padao sam ja, padao je Slavko, ali mi se prepoznajemo po tome što se dižemo i što se ne predajemo. Evo, on je napisao knjigu Služba, Nulta krvna grupa i Komandant neubice. Pitaću ga ono što ne zna, šta ću ga pitati. Slavko, kako je obezbeđenje predsjednika Vučića? Da li mu preti opasnost u situaciji kada je preuzeo na sebe veliko breme? Da se bori za Srbiju onako kako on misli da treba da se bori. Podseća me na Đinđića koji je uzeo istu takvu ulogu jer je oko sebe i jedan i drugi su okupili beznačajne ljude. Mudri političari oko sebe okupe pametnije, pa ne prijeti, ne vredi da ubije nekog od njih, jer iza njega odmah može da iskoče drugi, rezervni igrači na političkoj sceni. Ovde u Srbiji nema rezervnih igrača. Vučić je i vlasnik kluba, i direktor kluba, i golman, i golgeter. Mnogi ga ne vole. Slavko, reci mi, koliko je Vučić u opasnosti? Pre svega da se zahvalim ovom prijatelju na komentarima o mojim knjigama. A ja sam nekad smatrao da sam privilegovan jer sam došao do knjige Dejana Lučića. Ne sad, da uzvraćam kompliment, ne, samo podsjećam moje prijatelje kojima sam davno govorio da su knjige Dejana Lučića za svakog normalnog Srbina, za svakog normalnog građanina ove zemlje bukvar koji mora da pročita da bi znao odakle preti najveća opasnost pravoslavlju na ovom delu Balkana. Ovo su tri od mojih 12 knjiga koje sam napisao i zaista sam Dejanu zahvalan. Što se tiče bezbednosti našeg premijera, moja savest kao suza je čista jer sam 2 meseca pre ubistva Zorana Đinđića obavestio preko policajca koji danas ima čin pukovnika, nadimak njegov je Vuk, radi u UBPOK-u, odnosno SBPOK je to sada, i rekao bukvalno u dan kada će ubiti Đinđića. Tu informaciju su prihvatili neozbiljno, njih nije tako mnogo koštalo, a Đinđića jeste. Đinđić je ubijen. Ja ga nisam voleo zbog politike koju je vodio, a ta politika je bila suprotna onoj koju je vodio moj šef. Moj šef je bio Slobodan Milošević. Nikada se toga, ne da se nisam stideo, nego nemam potrebe, nismo radili ništa nečasno. Ako je neko radio iz tih redova, treba da odgovara. Ali kažem da je najveća sramota što smo dozvolili da Zoran bude ubijen. Da bi mi bila čista savest i da je dokaz da samo hrabri ljudi poput Dejana Lučića jesu spremni ovu temu da komentarišu, ja sam prošle godine 13. augusta otišao tamo daleko, na licu mesta, a daleko je zgrada vlade. I tamo sam rekao na pitanje ljudi iz bezbednosti, odnosno koji su zaduženi za bezbednost vlade, koji je razlog mog dolaska, rekao sam, došao sam do podataka da se sprema napad na Aleksandra Vučića, vladu Srbije i državu Srbije. Nastao je košmar. Onako stidljivo su mi predložili da se razgovor nastavi
na Institutu bezbednosti na Banjici. Nisam imao ništa protiv. Otišli smo gore i onako u mom stilu rekao sam stazom istom kojom su nekada krenuli na Zorana Đinđića, krenuli su i na Aleksandra Vučića, zato radite vaš posao, jer možemo ga mi voleti ili ne voleti, ali ako i on pogine na isti ili sličan način, mi pokazujemo jednostavno da smo neozbiljni kao država. Kada sam to rekao, jedan od ljudi koji je obavljao razgovor sa mnom se nasmejao. Pogledao sam ga i rekao, isto tako se nasmejao tvoj kolega Vuk, kada sam mu rekao za Đinđića, pa Đinđića ubiše. Ono što me je bukvalno zaledilo u tom trenutku je način na koji je on nastavio razgovor, izvinjavao mi se 15 minuta. Posle toga mi je obećavao još 15 minuta da će on sve to što sam ja rekao predati njegovom šefu i pazite ono što je začuđujuće, a da li će šef smeti da preda premijeru, to on ne zna. Moja savest je čista jer posle toga se desio ne upad izvesnog Kerkezija u apartmanu Jorgovanke Tabaković, već kriminalca Čerkezija iz Obilića koga sam lično poznavao. A kada se uđe i kada se dođe do guvernera jedne države, ne možemo to da karakterišemo kao slučajnim upadom nekog džeparoša ili lopova koji uzgred budi rečeno ništa nije ukrao. A da bi bilo jasnije da su neke službe umešale prste u to, njegovo ime se izgovara tačno, a prezime se menja, to je bio specijalitet resora državne bezbednosti nekadašnje, da menjaju jedno slovo u prezimenu i tako je on za svaki prelazak preko granice čist. Od Čerkezija oni su napravili Kerkezija. Gospodin Kerkezije bezbedno napustio Crnu Goru, normalno uz pratnju, verovatno ljudi, da ne bude da optužujem sad Crnu Goru ili Srbiju, ali ljudi iz bezbednostnih struktura, sigurno Srbije ili Crne Gore, da ne kažem obe države, i to je bio početak. Posle toga ide napad na Vučićevog brata. Nije važno što je to Vučićev brat. Važno je da niko od žandarma nije uspeo kada se sledeći incident desio, a to je dron, da niko nije odlučio da ispendreči nekog od šiptara koji su bukvalno fizički napadali naše igrače, koji su pokušavali šiptarsku zastavu Velike Albanije da zgužvaju, trebali su i da je zapale, jer to nije ničija zastava, ta država ne postoji, to je obična krpa. Ali se niko nije odvažio da na neki način umiri te šiptarske igrače koji su došli sa predumišljajem da napravi incident. Idemo dalje. Dolazi Edi Rama. U emisiji, odnosno intervju koji sam dao izdavačkoj kući Pešić i sinovi, ja sam tada rekao da Edi Rama ne treba da dolazi. Taj snimak i danas postoji, ta emisija se i danas vrti YouTube, pored ostalog. Rekao sam da on može da dođe u državu Srbiju, ali kada donese optužnicu za 2000 zaklanih Srba koji su zaklani na teritoriji Albanije. Nema toga. Tragedija Srba se nastavlja time što Edi Rama, a sve je to napad na Aleksandra Vučića i priprema, što su komunisti imali običaj da kažu, u širokih narodnih masa na nešto što oni planiraju da nam se desi, ali ću se svim snagama potruditi da se to ne desi. Oni su nastavili da ponižavaju Srbiju i kada je Preševo u pitanju, a i ovo što se dešava danas. Zašto smatram da bi trebalo neko iz vlasti da pogleda emisije u posljednje dve godine, kojih nije tako malo, u kojima insistiram da se vlasti uozbilje, jer će doći trenutak i šiptari će podneti tužbu protiv nas, u ponekoj emisiji sam imao da, običaj da kažem, iz razloga jer nas nisu sve poklali. Ono što su poklali, protiv njih ne podnose tužbu. A mi koji smo preživali, protiv nas treba podići optužnice. E to su sada uradili jer su preksinoć, koliko je meni poznato, njihova skupština te nadri države donela je rezoluciju, odnosno usvojili su zakon i doneli odluku da se Srbija tuži za genocid koji je sprovela navodno nad kosovskim šiptarima. Da su tada ozbiljnije naši prihvatili
moj predlog i moju informaciju koju sam im dao onako nesebično kao što to ja znam, ne bi Šiptari danas mogli da nas tuže, a duguju nam 2000 ljudi vezanih žicom. Zašto to rade? Zato što im šaljemo političare iz obdaništa, a Šiptari da bi nas ponizili na pregovore sa tim političarima šalju svoje kriminalce poput Hašima Tačija, Ramuša Haradinaja i ostalih kriminalaca. Reci mi, za koga radi ovo specijalno tužilaštvo, rade Vukčević i Bruno Vekarić? Ja ću verovati da rade za Srbiju ako budu uradili ono što smo nas dvojica u više navrata uradili. Evo, ja sam rekao, skoro sam imao emisiju u Banja Luci, rekao sam da sam Srbin poreklom iz Crne Gore. Kada budu oni odlučili da kažu da su Srbi poreklom odakle god budu hteli da kažu... Jedan iz Hrvatske, drugi iz Crne Gore, jel? Upravo zbog toga i pričam, neka kažu samo da su Srbi poreklom iz Hrvatske, odnosno Crne Gore, ja ću njima verovati da rade u interesu države Srbije. A pošto oni to neće da kažu, ja odgovorno tvrdim, sa ovim što su sada uradili, kad kažem sa ovim što su uradili, to je podizanje optužnice protiv oficira Momira Stojanovića i protiv još nekoliko nas, da tako kažem, sa Kosova i Metohije, oni su dokazali da za njih zločin jeste samo ono gde Srbina treba prozvati kao zločinca, a zločin kada se 2000 Srba zakolje za njih ne postoji. Zašto? Zato što je za pendrečenje brata, znači pretukli su bez ikakvog osnova brata Aleksandra Vučića, podignuto je 8 optužnica. Neko je zaklao 2000 Srba, nemamo ni jednu optužnicu. Znači, optužen, ili je neko osuđen uopšte od Albanaca? Ne, ne. I to što smo imali privede, pazite, oni su ponizili, mi smo nacija koja lako zaboravlja i to je jedan veliki problem naš. Sećamo se da je Bruno Vekarić zajedno sa Vukčevićem vilenio od sreće kako je došao do ključnog svedoka, pa su doveli dečaka, doveli su nekog zlikovca Šiptara koji je do detalja opisivao kako je rezao grudni koš dečaku od 19 godina Srbinu, ne bi li mu izvadili srce. Pitam sada javno Bruna Vekarića i Vladimira Vukčevića, šta je bilo sa njihovim krunskim svedokom koji je pred kamerama srpske televizije ponizio srpski narod do tog nivoa da je objasnio da je nožem koji je proizveden u srpskoj fabrici rezao grudni koš Srbina, ne bi li mu iščupao srce i prodao, iako znamo da se tako ne vrši transplantacija organa. Kako se vrši to, to treba da nam kažu oni koji su u tom periodu bili čelnici države Albanije i ovi koji su sada čelnici nadri države Kosovo. Naš veliki problem u Srbiji je što mi uvek smatramo da čelna mesta u službama bezbednosti sleduju nesrbe. Kada budemo skupili hrabrosti i rekli 4 kolena unazad mora da bude Srbin da bi bio na čelo bezbednosne službe koja se bavi bezbednošću naroda matičnog države Srbije, možda se desi i nama nešto dobro do tada. Kogod ima rezervnu državu, njemu je lako da proda Srbiju. Ja niti imam, niti želim da je imam, zato Srbiju do sada nisam ni prodao, to me je skupo koštalo. Sve su mi uradili, jedino nisu uspeli da me ubiju, odbranile su me knjige, a počeo sam da pišem ugledavši se na mog prijatelja Dejana Lučića. Evo sad mi je zašla knjiga Škola za ubice, to je treći deo teorije zavere. Najsem će da izađe četvrti deo koji se zove Nemilosrdni špijun. U ovom delu govorim o ubistvu generala Buhe policijskog, Gavrilovića i svoga prijatelja Dragana Maleševića Tapija, velikog slikara, možemo da kažemo obnovitelja masonerije u Srbiji, koga je ubila policija. Reci mi, šta ti znaš o ubistvu Tapija u policijskoj stanici? Plašim se da mi ne stave kesu, ako ti budem rekao. Pošto se ne bojiš, reci. Pa, kesa je bila nešto malo duže na njegovoj glavi od onoga što je mogao čovek da izdrži. Tako se to zove kod nas, bez torture, bez jedne modrice, bez jednog fizičkog, vidnog poremećaja na njegovom telu, Tapije preminuo jer je neko odlučio da ga
fašističkim metodama prisiljava da kaže nešto o čemu ja verujem da nije imao pojma. Naravno, to je bila priča o Maki, da je Maka pripremio atentat, a Maka je na slobodi, nikad nije ni podignuta optužnica, ustanovilo se da Maka uopšte nema nikakve veze sa... Ali je Tapi bio cena. Zašto je Tapi stvarno bio? Pa zato što je, po mojoj proceni, zaista da ne bude samo fraza, Tapi je mnogo znao jer je sarađivao sa službom. Kad kažem sarađivao, pomagao im je. Bio, ne, on je bio savjezno obaveštene službe. Da to demistifikujemo na neki način. Nikada on nije to ni krio. Tako je, ali nikada nije radio protiv ove države, to moramo da kažemo. Hoćeš da kažeš da su ga ubili oni koji su radili protiv ove države? Molim lepo. Pa taj koji je mogao da ubije takvog umetnika, da li postoji neki čin koji je on mogao da ima u tom trenutku ili neki veći interes? To je isto kao kada... Bio ministar unutrašnjih poslova kad je ubijen. Ne sećam se ko je bio ministar unutrašnjih poslova. Mislim da je to bilo 2000 i koje godine. To je mogao da bude samo Dušan Mihajlović ministar tada. Dušan Mihajlović. Jel tako? Pa Dušan Mihajlović... Znači, Dušan Mihajlović je bio ministar kad je ubijen Đinđić. Nije podneo ostavku. Nešto nije podneo ostavku, molim vas da ne prenebregnemo. Ministar, šef kontraobaveštajne službe, bije, nije podneo ostavku. Ko je bio tada? Tada su bili, koliko se ja sećam, čak je vraćen čovek koji je 98. godine udaljen iz službe resora državne bezbednosti uz obrazloženje da je odao državnu tajnu. Ja sad zaista nisam gledao te papire, ali ako je neko izgubio posao po tom optužbom, on ni pod kojim uslovima ne bi mogao da bude vraćen. Vraćen je, a danas je on neki od ambasadora, ako ili, hajde da ne bude da... Da sad bez... Hoću da kažem da se u ovoj zemlji izdaja mnogo više isplata nego patriotizam. I bit će izdajnik u ovoj zemlji dokle god izdaja bude najbolji posao na svetu Srbije. Najveći biznis na svetu je izdaja. Zašto to kažem? Zato što sam u više navrate zamolio Dušana Mihajlovića da makar jednu knjigu napiše, ali bez pogledskih magli. Neka bude knjiga bez magle. I neka kaže, Slavko Nikić jeste upozorio 2 meseca pre ubistva Zorana Đinđića da će Đinđić biti ubijen, ili nije. Ako to nisam uradio, ja moram da budem uhapšen, jer širim dezinformacije. A ako jesam, ajmo da skinemo neki limit kojim se štite svi oni koji su radili protiv Srbije i da počnemo na kraju da čistimo ovu našu Srbiju od izdajnika. Još uvek svi oni koji su izdali, počev od onih nadri patriota koji su izdali Slobodana Miloševića, a bili mu saradnici, pa su se oni najviše zalagali da on bude isporučen Hagu jer su ga poznavali i znali su da on to ne može da izdrži i da će tamo biti ubijen kao što je ubijen, da sve te izdajnike stavimo tamo gde im je mesto. Jedina država na planeti gde se izdaja kažnjava penzijom i beneficijama do kraja života je Srbija. Kada budemo to promenili, možda se i Srbija kao država promeni i možda nam bude bolje. Lično mislim da Vučić ima i poneki potez koji bih ja mogao da pohvalim, ali pravo da vam kažem, sa ljudima s kojima on to sada radi, nisam siguran da će moći da odradi. Ajmo da vidimo odakle, ko je to proizveo tajkune, zašto udaramo odmah na tajkune. Tajkunima treba uzeti pare, ali ne sada. Sada treba prozvati nekadašnje pripadnike, pre svega resora državne bezbednosti, mislim na načelnike, visoke oficire vojske i policije, znači neke generale, za koje znamo da su napravili izdaju, a oni, odnosno preduzeća u kojima su radili, nisu se bavila prodajom dasaka. Obaveštajci, odnosno bezbednjaci, mogu da prodaju samo podatak. Odnosno otadžbinu. Tako je. Prodajom podataka oni su napravili veleizdaju. Kada budemo izmerili njihovo imovno stanje ovoga momenta, i to budemo obelodanili, bit će jasno da su oni obesmislili našu borbu koju smo vodili protiv Šiptara, da stvar privedemo redu onako kako bi trebalo i da su svaku našu akciju obesmislili jer su podatke prodavali Šiptarima i oni se na osnovu toga pripremali za svaku našu akciju. Mi ćemo videti da su oni u stvari prodali podatke kojima smo mi morali da rešavamo problem Kosova i Metohije i da Kosovo zadržimo u sastavu Srbije. Ne, oni su danas graditelji stanova, oni su danas vlasnici velikih transportnih preduzeća, oni su danas vlasnici turističkih organizacija, oni su danas vlasnici kompleksa u Budvi, Kopaoniku, Zlatiboru i niko ih ne dira, čak su zaštićeni, jer su oni neboga Bogom dani da budu nekadašnji visoki oficiri policije, njih niko ništa ne smije da pita.
ne treba njih pitati mnogo. Te koji su izdali, da me ne bi shvatili, ima tu časnih generala, ima tu časnih oficira. Velika većina je časna, ali mi koji smo dole živeli i radili, mi znamo ko je izdao. I mi prozivamo. Lično ja, u ime mojih 13.720 srpskih veterana i u moje lično ime, prozivam sve one koji su bili tada na čelu resora državne bezbednosti, vojske i policije, a koji danas imaju komplekse, pre svega po Beogradu, pa onda i ostalim delovima centralne Srbije, ali i van države, da njih privedemo pravdi, pa kad njima oduzmemo ono što nisu stekli legalno, što su stekli izdajom sopstvene države, umjesto da oni hapse izdajnike, oni su bili izdajnici i oni su šurovali sa šiptarima, a danas nas uče kako treba da pregovaramo sa šiptarima. Kad budemo njih priveli pravdi, onda su drugi na redu oni koje su proizveli ti oficiri, a to su tajkuni. Tajkuni su drugi na udaru. Tajkunima treba uzeti sve ono što nisu legalno stekli, ali prethodno da konstatujemo da mi Srbi želimo da nam neko omogući makar da umremo. Pod ovim uslovima mi nemamo pravo ni na to, jer imamo pravo samo da crknemo od stida ili da likšemo kao svaka druga životinja. Svi ostali ljudi umiru, mi nemamo pravo na to. Ključno pitanje za kraj. Šta će biti sa Kosovom sljedećih 5 godina? Dug je to period. Volio bih da sam dobio pitanje šta će biti do kraja ove godine. Šta će biti do kraja godine? Do kraja godine šiptari će morati jednog od svojih šefova, mislim na Hašima Tačija i krug oko njega, najmanje da uhapse, možda da umre pod misterioznim uslovima, eventualno da ga likviziraju brutalno onako kako oni znaju, jer šiptari imaju prave intelektualce koje bi slatko poslali u Srbiju da pregovaraju s nama, jer šiptari kao država ne mogu da opstanu. Ja sam u prvoj knjizi koju sam napisao u mom životu, knjiga se zove Ispovest možda, napisao, oni su tamo samo možda, a mi se vraćamo. To što ovi izdajnici koje ja malo pre prozvah pokušavaju da nas spreče u tome, neće moći. Iza njih stoje samo njihova nedela, a iza nas, druže moj, cela Srbija koja nas poznaje, jer znaju da smo ratovali i preko Drine i preko Beloga Drima. U uniformu u koju sam bio preko Drine, ja sam otišao i na Kosovo, sa tom uniformom sam se i vratio. Za kraj jedno pitanje. U Srbiji danas, 2015. godine, da li više ima izdajnika ili patriota, po tvojom mišljenju? Ne, popularnije je biti izdajnik, pa onda liči da ima dosta izdajnika, ima više patriota i to ćemo im vrlo lako dokazati i vrlo brzo. Do sjedinjenih srpskih država zajedno. Amin Bože.